Imam želju, pošto volim GTA, volim neku priču, mogu da napravim neku. I to je to. Šta bi radio ti, Muki, prvi 7 dana, onako? Kakav Muki balan? Miki balan. Ko si Muki? A jebi ga. Šta bi radio, Miki, majstore? Pa ja bi bio u policiji da radim. Opa. Sa mnom, ja. Pa da. Mislim, ali ne znam koje još ima zanimanja, tako da... A znaš koji problem imamo tu? Ti si streamer, a ne bi mogao streamat, ono, kad bi upidio. Možeš ti da se baviš nekim drugim poslom. Meni je ljudi sve jedno, samo bitno je da mogu da igram, brati. Ja znam pravila dosta, da poštujem i to sam učio. Dobro, Miki, trebamo te pitat neko pravilo. Pitaj ga malo. A? Ispitaj me, mada ja ne znam ništa iskreno, da priznam odmah. Ja sam učio, a ne znam ništa. Pravila ne znam uopšte. Moj doktor, ja sam ta pravila malo učio to, ali ništa ne znam. Reci mi, Miki, brate, šta je... Šta je roleplay? Šta je roleplay? Pa roleplay, šta bi moglo... Roleplay. Pa no. Roleplay je, braćo moje, ono kao... Uđeš u grad, praviš priču, ne znam. Da. Simulacija čega? Simulacija pljačke. Ne pljačke, nego simulacija... Znači, kad uđeš u grad, ti simuliraš zapravo... Šta, pravi život, je li tako? Pa, kao real life, kao. Pa, da, kao real life. Zato se zove roleplay. A da, Miki, možda znaš šta je to... peer roleplay. Ne. Kratko jasno. Kratko jasno. Miki, slušaj, to ti je, brate, strah. Razumiješ, imaš strah, ono, ne znam, sad ti policajac uperi pištolj i ti... Ne znam šta da odeš, ne, ti ako odeš tu, ako počneš da ga šamaraš ili ne znam ja, da ga udaraš pesnicama... To ti je automatski ban. Bravo, vidiš? Bravo. Bob Miki sad. A Miki, ti da imaš nož u ruci, bila tebe smije udarati šakom. Sad, na primjer, Muki ima nož. Ne jaš pištolj, nego nož imaš. Bila te ja smio napast? Znači, ja imam nož, je li tako? Imaš nož, ja nemam ništa, ali nijaš pištolj, nego imaš nož. Bili te vas mi ono pasti? Pa ja nemam pravo da te napadam. Ne, bili ja imao pravo tebe napasti. Da. Pa dobro. On nis pogriješio, ima budala, krenu šakama na nož. Realno. Šta je, ti, Miki, šta je to, LTA? To ću treba pomoć. To ono kad se iznerviraš nešto, pa samo... Iskažeš svoj bes, ono. Ne, izađeš iz igrice. Alt F4 ili... Da, Alt F4, to ti je LTA, bravo. Pa ništa... Pa ne smiješ urati. Pa vidi, ono, nije da ne znaš sad. Dobar. Ono, trudio se stvarno. Pa ništa... Koliko ima godina još jedno? 19. Ma ti si, pa... To je sva pravila. Sad ću 20 i ovo da napunim novembar. Vidi, Miki, gor imaš sobu RP pravila, znaš. Vidiš? Da. Pročitaj, malkice, pročitaj ova gore prva pitanja. Malo što su bitnija. Mislim, i ova ostala pročitaj. Misliš za pravila servera? Ne, RP pravila. A, RP pravila. Dobro. Samo to malo pročitaj, eto, i to je to. I znači, kad uđeš u grad, kad uđeš sutra u grad, ako uđeš sutra, ne poznaješ nikoga. Ne poznaješ, samo čekaj, ja sam nov. Znači, upoznaješ s ljudima. I to je to. Komunikacija i to. Jest. Kako će se zvati tvoj karakter? Nemoj sad da zovem Mihajlo Mazić. Nego neko, ono, umjetničko ime mu daje. Mama ćemo ja, baba, da sutra sve. Čekaj, pusti. Mogu ja da, čekaj da se setim nekog. Naprimjer, Johnny Sins možeš da se zoveš, je li tako nešto? Pa, dobro. Dobro ima. Ono Johnny Sins, a? Jer ti si majsa, žena, kontaš. Tebi leži tu da se ti zoveš, razumiješ? Mhm, da. Nešto Johnny, ono.
Ma evo, nazovi se Miki vodoinstalater, ba. E, moš. Jo. Ali ja ne znam kako se to popravlja u RP. Ma ne, ako ja to ima popravlja. Miki, naučit će vam. Ništa, ajmo sljedeći. Ja imam još pola sata za ispitivanje video. Ništa, da vas ne smaram. Evo, Miki, pala je white lista, brate, samo sutra uđeš. Ćao. Da, sutra ću ja da večera skidam GTA. Ma, lagam se. Vjerujem. Ništa, da vas ne smaram, ubacite sljedećeg pa se vidimo sutra. Ćao. Vidimo se, brate. Vidimo se, prijatno, prijatno. Ćao. Ćao.